Pa, jesam spreman. Sad sam ustao. Jesam spreman, ja da čekam Bayern da pokidamo sezonu, Bayern da to šuri ko budi dole, Bayern da se rešio ljudi, Bayern jako. Jel ostaje onaj scenski nastup kao i pre, Pa ne, ostaje kao i pre, svaki put je neki scenski nastup koji je tada. Nemam pojma šta će da bude iskreno. Ja to tako radim i onda kako dođe, tako bude. A volim budu baš, ono, baš volim, ono, da će se kao kući. A šta misliš ti, po tvojom mišljenju, šta je najluđe što si uradio do sada? Nemam pojma ništa. Ne, sve normalno, iskreno. Nekako ne, baš mi je sve kako treba. Ne bih ništa izdvajao, zato što više to nije ludo, ba ja to tako radim. Posao, tako se radi posao. Tvoj nastup na Music Weeku izazvao je brojne reakcije. Prvo si izašao iz sanduka, nakon toga si poneo, da kažem, celu autobusku stanicu i si se popeo, imao si scenski nastup. To su deca počela da imitiraju. Koji je tvoj komentar na to? Šta, kao što se penje na stanici? I odakle ideja za to? Pa ne znam ideja, tako ono kao za sve, ne znam nešto, nemam pojma odakle, ali a što imitiraju, pa ne, dobro, ništa, opet ne rade ništa loše, ništa, nisu nikog ugrozili, tako ni povredili. Je tako? A možda uništavaju gradsku imovinu? Pa ne uništavaju, nisam ni ja uništio, ja samo popeo iste i proveo se lepo, znaš, tako da ne znam, nisu ništa možda verovatno loše uradili, realno. A kako sada gledaš na one koji komentarišu tvoj uticaj na mlade? Kažu ko komentariše? To više ja mislim niko komentariše. Ko komentariše? Pa ljudi na društvenim mrežama. Uticaj na mlade? Pa ne znam, pa jer ja dobro radim posao, pa tako da nemam ja nešto loš uticaj. Ja, jer se lepo radim to kako to je, ja mislim da sam dovoljno uspešan da je, treba biti uspešan kako ja, valjda jebate, ono, a? Je to okej? Okay? Jes? Roditelji su ti bili na nastupu na Music Weeku, prvi put smo imali priliku da ih vidimo. Šta su rekli, kakav je njihov komentar, da li su ti podrška? Pa jesu i bilo je super, samo što su bili malo sa strane, nisu mogli da vide ceo lepo nastup sa prednje strane. Ali normalno onako nešto drugačije, otko znam, pa je Broadway, pa je. Amerika, lično, Amerika. A na početku, kada si počeo taj svoj performans i sve to, da li su imali razumevanja ili su ono bili, da kažem, bilo zadrške, šta će biti, kako će biti, da li ćeš uspeti s roditelji? Pa bilo je toga, ono, u fazonu, otko znam, kako to može da ja sa neko deći to da bude, znaš, kako to može kad je muzika nekad uslušana, nekad druga i tako dalje, tako bliže. Ali nešto ja nisam to ni trudio se nešto mnogo da objasnim, tako da ono, znao sam ja kude će to da vodi, kako će to da bude i onda ono, lagan sam da bio iskreno nešto što da tiče. Jednom prilikom mi je Nući rekao na početku kada je krenuo da stvara muziku, njegovi su kad mu neko kaže to je tvoj sin, kao dobro, neka nije, a sad se ponosi time. Da li je bilo takvih momenata i kod tvojih roditelja? Da kad neko pomene tebe, oni kao pa dobro, neće da komentarišu, neće da kažu. Pa nije, pa ja ceo život pravi neke gluposti, tako da moj čale je naviko i kev ono, na te stvari. Tako da nije u principu, a i od početka te neke muzike sam jedino na te vulgarnosti kao, mislim, koje vulgarnosti ono, da se danas je sastavni deo života. Pa nije, od početka je to valja, pa je nešto, nisam ja nešto radio loše, pa sam se kao nešto, odmah od početka je pun gaz boja, tako da od početka su mogli budu ponosni, nemaju našta da ne budu, realno. A gde je Nevena? Pa kući je čuva bebu. Pa nije došla... Pa nije, zato što ja nisam samo u Budvi, ja idem u Makedoniju i u Rusiju i u Makedoniju. Idem u Makedoniju, Hrvatsku, Bosnu, svuda ono, svaki dan, svaki drugi dan. I onda nije samo da ja jedan dan, da ja budem samo u Budvi. Znaš, ali mi je Budva omiljena. A što se ne javljaš na telefon? Ja sam zvala tebe, nisi mi se javio, pa sam pozvala nju, rekla mi, ne znam kako da ti pomognem, trenutno si ni meni ne javlja. Pa ne znam, zato što budem u obavezima jer spavam. Ja sam sad tamo na legu, ba i probudim i ba nešto da mora da idem ovde da pa pevam. Tako da ono, ja da čekam, ba se odmorim, iskreno. Baš sam umoran od ono. A jesi ljubomoran, žena ti je sama, lepa, pametna? Nisam ljubomoran zato što nemam razloga, budem ljubomoran. Kad budem imao razlog, bit ću, ali sad trenutno nisam jer mi niko ne da povoda da budem ljubomoran.
A je li ona ljubomorna? Pa nije, ono to mislim nije. Možda izmetaju malo neke, neka moja ta, neke baš ono stvari, tipa ono kad tako pljuje u usta i to. Ali ne znam što je to smete kad nemam, nisam ja povezan nešto ovako. Možda jedino kako sam povezan u tom trenutku, kao kroz tečnost. Ali, da, ali ništa realno nešto ne radi mnogo loše, pa radim sve što, nemam pojma, radim sve što mene čini srećnim na toj bini i kako mislim ja da treba to da se radi. Tako da je ona to prihvatila, nema na što bude ljubomorna jer ono ništa ne zna, to ja ne radim nešto loše. No. A da li bi ti oprostio njega? Ili kako ti izgledam ja, uspavano ili mnogo normalno? Uspavano. Da? Nešto si miran si previše. Pa miran, boj, sad sam ustao, bre, ovo me šio ovim blicem, ba, nije mi dobro. Ono. Prošli put si tražio da mu daju otkaz. Da? Da mu daju otkaz. Nisu još. Nisu. Dobro radi. Htjela sam da te pitam, da li bi ti oprostio prevaru? Ja? A ne znam, nisam bio u toj situaciji, nemam pojma. Ne znam što bi radio. Da li... Baš ne znam što bi radio. Ne želim ni da razmišljam o tome. Baš uj. Da razmišljam, neću da razmišljam. Nemoj. Da, baš, baš. Htio bi još jedno, da li si se čuo sa Majom Marinković? Pa nisam. Prošle godine smo se slikali ovde sa njom na bazenu. Pa dobro, da, prošle godine se ona dosta družila s Tamarom, moja mi je bila ovde. A ove godine, ne znam, treba da valjda i, da izađu iz onog... Izašli su, iz realitija. E pa onda nisam. Stigla je u Budvu danas da znaš čuvaj. Nisam, da. A nemam češ, sad se čuvam Maja, baja Maja je brej šmeker, ono čekaj. Sad se čuvam, pa nije Maja neko ko je loš. Tako da Maja je super, nema šta. Ne, kažem samo da... Možda i Maja ima ko ide, znaš, tamo je da je pakat i možda i dečka i svašta nešto. Tako da pravite tenziju Maji, nemoj da pravite tenziju Maji. Hvala. Nema na čemu.